Pa eto, ja imam neki neizdrž u sebi, to ne znam kako drugačije da kažem. Znači, glumac mora da često da čeka da dobije neku ulogu, mene to užasno nervira, to je svaki glumac bi se složio sa tim da je to težak period i onako neizvesan i svaka neizvesnost u čoveku budi neke strahove i šta ja znam. Ja se zajedno sa tim naravno lakše borim kao zrelija osoba, ali kao mlada osoba meni to baš bilo nekako katastrofično, da. Ja sam Milena Pavlović, zapratite Hona TV. Dobar dan, dobrodošli u još jednu izdanje emisije Žene bez granica. Danas imam veliku čast da razgovaram sa našom sjajnom glumicom, ali i režiserkom. Njena ime je Milena Pavlović. Milena, dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli. Milena, kakav je dan danas bio za vas? Paklen. Početak školske godine, vruće napolju. Ja sam uzela neke stvari da sređujem, znaš ono. Kao završilo se letovanje, pa da sredim kuću. Znači puno posla za početak. A misli se ne primećujem. Ne, apsolutno, baš sam htjela da kažem. I sad kao da ste tek sa odmora stigli. Recite mi, vaša odluka da se bavite glumom. Podrška je, da li je bila podrška vaših roditelja u samom startu i kako su vama rodilo želje da odete na taj prijemni, famozni i da kako ste sebe uopšte videli kao mlada tamo? Pa ja sam u stvari jako rano počela se bavim glumom, a to sam posle zaboravila. Kada sam davala one prve intervjue, pa dobro, upisala sam u... A išla sam u to škozorište još u drugom ili trećem razredu osnovne škole. To je bilo nešto između škole i pozorišta, da se završi pozorište. Tamo smo učili da crtamo i da glumimo, da plešemo razne društvene igre, smo igrali onako socijalne stvari koje danas nedostaju deci. I tako to su bili moji prvi koraci. Čak sam snimila i jednu reklamu, naravno u grupi sa tom decom, za Lee Cooper i tako nešto. Bila sam muckasta, nisu mogli da mi nađu broj na dečijem odeljenju, to sada. Prvi saznajte, nego sam volila da idem na neko odeljenje za odrasle, jer sam bila krupna. Nikad ne bi, osnovno nikad ne bi. Da, a pre toga sam bila mršava i posle toga, to je nek taj prepred, trećeg razreda osnovne, kada kreneš u širinu pa posle odeš u visinu. U visinu. Tako da to su bili u svoji prvi početci, pa onda zatim sam bila u grupi kod Miki Aleksića u Dadovu i tako je došla ideja da upišem glumu već posle drugog razreda srednje. Ja vam glumu tada je bila onako kao to sam ja, to je deo mog života i samo ću sada nastaviti. Pa ne, ne, ja sam trebala da budem slikarka. Ali sam upisala glumu zato što me se pojavila ta prilika da zbrišem iz škole. I da budem iskrena, i pošto je to tako upalilo i jednostavno to je to čuveno doba kada deca odrastaju kad su pogubljena i ne znaju kojim će putem da idu i šta će sa sobom, na mene škola tako uticala nekako i inhibirajuće da mi je gluma, naročito u Dadovu gde smo se svi družili, izuzetno radili zajedničke predstave, i mnogi ljudi koji su recimo tad bili tamo kao glumci su posle postali reditelji, pisci i obrnuto. To nije bio neki pravac kojim se ti krećeš, nego jednostavno se baviš pozorištem i nekim kulturnim izražavanjem, da to tako nazovem, divnim druženjem i pametno provedenim vremenom, što tek sad vidim naravno iz ovog ugla. I tako da je mene je ta gluma na neki način spašavala od tih bubica srednjoškolskih i kada sam upisala fakultet, to je bio jedan u stvari strog režim za dete koje ima u tom trenutku 16-17 godina. Ja to nisam tako doživela, ali kasnije sam shvatila da je u stvari to kao da odeš na neki koleđ. Ne znam kako da objasnim ljudima koji nisu to prošli, jer smo mi od jutra do, znači od 9 ujutru do 9 uveče ti si
faktički na fakultetu. Imaš predavanja, poslije imaš vežbe, sve imaš kolokvijume i još ako možeš nešto dodatno da spremiš za nešto što ti je teže ide, opet moraš da ostaneš još malo duže od drugih. Tako da je to stvarno jedan ozbiljan režim, vojnički režim. Kako tako uspevala da održim, jer slobodan umetnik nije lako biti, naravno nisam ja odmah bila zaposlena u pozorištu, ali taj režim da se čovjek seti toga da ima neku određenu satnicu, onda može i kao slobodan umetnik ili u trenutku kada ne radi, nema posla, ne snima film, seriju ili ne radi pozorišnu predstavu, da se seti tog sistema, jel da? Kroz koji je prošao na fakultetu i da... To kasnije mnogo znači. Jeste, da, ta, kako da kažem, uobraženost. To. A, kada su krenule uloge, koju biste vi izdvojili, da kažete da je vama jako značila, da vas je, da kažemo, otvorila i otključala, a da li smatrate da se i taj vaš izbor podudara sa izborom publike? Pa svakako, mi nismo anđeli je onako nezamenjiva, jel da, i što se tiče mojih početnih koraka i što se tiče toga da je ta uloga baš legla, onako što bi rekla. Baš mi je to leglo, ona je bila deo mene i ja deo nje i to je tako i ostalo na neki način, kod publike naročito. Mene ljudi i dalje gledaju kroz tu ulogu, mislim, najviše na običan svet, odnosno na gledaoca. I često mi dalje upoređuju, što je meni smešno, ali tako kako jeste. Tako da me ona definitivno obeležila. Posle toga sam radila na filmu nešto manje, mada su svi predviđali da ću ja biti filmska glumica, pre svega, jer me je kamera izuzetno volela i nekako sam uvek bila spontana, a zapravo mi je bilo teže da naučim pozorišni jezik, jer ta suptilnost moja je morala da se negde prenaglasi, pa sam to onako malo teže naučila da funkcionišem u pozorištu, u smislu, ja sam uvek volila da imam nešto suptilno i filmski. I u stvari ja sam to zadržala i na sceni pozorišnoj, koliko se to vidi ili ne znam, ali ja verujem da se to ipak osjeća. Da, više jeste osjećaj. Da, tako da sam tamo imala veliku, znači ulogu ozbiljnu, to sam htjela da dodam, koja mi je bila važna zbog toga što sam otišla na neki način od male Marine, to je Tatjana u Malograđanima, Maksima Gorkog, to je onako značajna jedna ozbiljna uloga koja mi je otvorila i otključila ta druga dramska vrata. Kasnije ste takođe, nekako da kažem, možda se malo više dali pozorištu, i imali smo, da kažem, sreće i to da vaš talenat ode malo, vi ste režirali pozorišne predstave. Šta je to za vas značilo? Da li je to bio za vas hrabar korak ili je to bio korak kao prosto normalan sled u daljoj karijeri za to vreme? Pa eto, ja imam neki neizdrž u sebi, to ne znam kako drugačije da kažem. Znači, glumac mora da često da čeka da dobije neku ulogu, mene to užasno nervira, to svaki glumac bi se složio sa tim da je to težak period i onako neizvestan i svaka neizvestnost u čoveku bude i neke strahove i šta ja znam. Ja se danas sa tim naravno lakše borim kao zrelija osoba, ali kao mlada osoba meni to baš bilo nekako katastrofično da ne dobijam ulogu ili da moram da čekam ili koju će mi ulogu dati, da će mi uloga odgovarati, da ću se zaušiti sa režijom i tako dalje i tako dalje. I onda se ta režija desila u stvari slučajno, jer ja sam mnoge stvari posmatrala iz različitih uglova, pa eto tako to slikarstvo, pa onda gluma, pa onda režija, pa sam u stvari dramatizovala neke romane baveći se režijom. Tako da ja smatram da je u stvari to taj moj neizdrž, da stalo nešto
kopam, mene kreativnost usmerava i u stvari smiruje, i kada sam kreativna ili umetnički ostvarena, onda su mi sve ostale stvari na svom mestu. Jako lep opis. Da li smatrate da naši darovi uvek moraju da nađu put da se, da kažemo, materializuju i da se vide, i da li možda možete da zamislite kakav bi vaš život bio danas da niste pošli za svojim darovima, da niste poslušali svoj unutrašnji poriv, čime biste se bavili? Teško pitanje. Pa danas, iz ovog ugla, bi se 100% otišla u nešto tako, bez obzira da li bih među vremenu radila u banci ili ne znam gdje bi mogla da radim. To bi mi strašno smiješno zvuči. Znate šta, svakako bih se bavila nečim što ispunjava dušu ili ima neku duhovnost u sebi, pa možda bi to bilo nešto kao nekakav hobi, jel da? Mada ljudi su naravno kreativni i kad sređuju stan i kad kuvaju, neki su ljudi izuzetno kreativni u čuvanju svojih automobila. Zanimljivih recepata, ja nisam jedna od tih, ali onda uređenje bašte, tako, to su sve jedni kreativni poslovi hortikulture. Bravo, bravo. Ismiruje. Tako da imam dosta kreativnih poslova, a ne samo umetničkih, znači dar je dar. Mislim, možeš da imaš dar za to da budeš učitelj ili da budeš vaspitačica ili da pereš prozore. Da misliš ono. Da godim pozitivno. Da godim pozitivno. Da. Onda je ono uredno. Kroz vaš život sigurno ste primjećivali, da kažemo, svoje promjene. Da li ste ih bili svjesni u trenutku kad se dešavaju, i da li nas više menja bol ili sreća? Dobro pitanje. Pa, mislim da je jedno i drugo, i podjednako, nažalost, ali ili na sreću. Mislim, na sreću u smislu kada doživljamo nekakvu bol i ona nas menja, ona svakako možda nas promeni na pozitivnu stranu, ukoliko smo svjesni toga šta ona predstavlja, kakvu lekciju nam zadaje, ili kada se izborimo sa tim bolom, iz bilo kog razloga da je on nastao, onda se osjećamo, da kažem, rasterećeno ili uspešno, podvižnički. Tako da, svakako i sreća i tuga donose određena bogatstva, jer jedno bez drugog, nažalost, ne može. I stvari, ti usponi i padovi su normalni u životu. Jel ste nekada imali ideju da odustanete od bilo čega što je vama jako značilo, možda zbog velikih prepreka ili možda zbog onog osjećaja, da ste ga ušte imali nekada, taj osjećaj da možda ja to neću uspjeti? Jel ste tad pomislili da biste odustali? Ja sam 1000 puta pomislila da odustam. Ja nisam htjela da prihvatim ulogu u Mini Smanđeli, pošto se to meni delovalo kao strašno komplikovano, ne komplikovano, nego vrlo preveliki zadatak u tom trenutku. Onda sam, bila sam na trećoj godini glume, zaista sam imala mnogo predavanja, i onda sam rekla, tati, ja ne mogu, ja moram da idem na predavanja, kako to mi... Ja jesam išla i dalje na predavanja. Sam poslije vam rekao, molim te, pitaj profesore da ti... Da će ti sigurno da ne položeš kolokvijum, nego samo ispit. I tako je bilo, jer mi smo snimali film u zimu, kraju 1991. početak 1992. tako da su tad bili kolokvijumi, te su mi to oprostili, išla sam samo na ispite. To mi je bilo veliki izazov, Anđeli, da, i ja sam onako bila u stvari jedna mala uobražena tinejdžerka, za koju je kao jedan... Teenage komedija ljubavna bila
Ja sam cole snimam. Ja sam očekivala neku, naravno. Pa što zbiljno? Da, što zbiljno, neku dramu. Sad, uopšte ne bi snimala drama. Snimala bi samo komedije. Mislim da je najvažnije smijeti se. Ovo da. Također, kad sam išla u Prag da snimam underground, tu sam imala isto, baš oko nove godine, kad sam došla kući, ja sam rekla, ja se ne bih vraćala ako mogu. Ali onda, znaš, ono, potpisano ugovor. To sam je bilo super, to su krize neke. Da. A to je, obično je to sam shvatila, kada su veliki zalogaj u pitanju, onda i tačno osjećamo da možemo da uradimo nešto posebno, onda imamo dodatno... Kao ono opterećenje. Da, dodatno opterećenje i tu tako vezmanu samo sabotažu. Htjela sam da dodam da, na prethodno pitanje, da nisam doživjela određenu bol ili tugu, da ne bih sreću toliko cenila kao što cenim danas, jer nekada mi podrazumevamo sreću. Mm-hmm. A ne može se podrazumevati, nekad se mora i napraviti nekim dobrim izborom, dobrim koracima ili u stvari sam sa sobom. Baš kad sam snimala sad ovu seriju Mina prelazi nivoe, to je dečja serija koju radimo već treću sezonu i prikazuje se na RTS2, ali druga još sezona nije prikazana, tako da se manje zna za nju, ima i na YouTube. I ja sam tako u komu što kao zabavljam, osmijem se po ceo dan, što mi pitaju kao na čemu si, tako. Ja kažem, ja u stvari samo sebe zabavim, znate, da bi bila na snimanju raspoložena i to je komedija i tu se trebaju igrati neke roditelje u nekom, jel da, stilu, edukativnom, opuštenom, laganom, da ne bi bilo oko. I onda tako, ja u stvari sam shvatila da je najbolje zabavljati samo sebe. Ali inače sam htjela da odustanem više puta od glume. Da? Da. I posle ovih prvih filmova i posle svega i svačega. Zato što moja ličnost nije apsolutno adekvatna opisu ličnosti nekog glumca, jer glumci su uglavnom ekstrovertni, vole da stalno budu u toj ulozi, jel? A ja volim dosta samoću i onda je ponekad to teško izbalansirati, naročito ako je velika grupa ljudi na sceni, recimo, ili na setu. Znači, nekada ne razumiju ljudi da tu potrebu za samoćom ili za nekim mirom ili za... Eto, ja sam prosto tako. Možemo li da prekomentarišemo predstavu Trpeve? Možemo. Jako bih voljela da na kratko ovdje se osvrnemo. Šta je taj projekat za vas značio i da li generalno možda osjetite, da li uspevate da svoj lični, naravno da taj svoj lični pečat poželite da ima što veći odjek u projektima koje radite i zašto je recimo ona za vas značajna? Trpele su još jedan od tih težih poduhvata, gdje bukvalno ponekad u toku igranja ja sam pomislila, ne znam da li to važi za moje koleginice, sve smo mi različite, naravno, sedam nas je na sceni i sedam različitih priča pričamo, ali u suštini imamo neku zajedničku muku u tom trenutku ili zajedničku energiju. Veoma je neobično što u toku igranja te predstave veoma smo pažljivi jedne prema drugima, jer svaki put prođu kroz te priče i sudbine tih žena koje su trpele i kako su im se završile njihove veze uglavnom, jel, su jedan težak zadatak. Naravno da glumac ne mora uvijek da prođe kroz proces kroz koji prolazi u toku rada na predstavu, kada igra. Ne mora uvijek da prođe dok igra tu predstavu kroz tu muku, ali ta muka se uvijek negdje onako osjeti, da kažem. To je čudno. I neobično je što sam u tom trenutku, radeći na toj predstavi, primetila da život nije baš tako lagan.
kao što sam inače imala. Tako da meni ona na vrlo jedan čudan način otvorila neke druge svetove i neke druge sfere. Ne mogu da pa kažem da je to baš bilo pozitivno u smislu, niste svesni u stvari što se dešava oko vas ponekad. Možda živite u nekom svom svetu ili ste sačuvani pod staklenim zvonom i otkud ja znam. Kažem, nažalost, u meni otvorilo neke druge stvari i drugi način gledanja na život. Ali tada, mislim, među prvima koji su radili tu vrstu teme, tako otvoreno, srećom te ta tema posle postala prihvatljivija. Zanima me, kako je njima privatno, šta volite da radite za svoju dušu, šta vas uvijek obraduje? Pa, privatno ja umim da budem dosta ozbiljna. ali se trudim da ne budem. Ipak. Da. Šta me uvijek obraduje? Da. Obraduje me neko kratko putovanje. U neku prirodu uglavnom. Volim da se šetam po prirodi. Volim da meditiram i da čitam neke knjige duhovne i tako, da kažem, koje podučavaju našu neku drugu stranu koja je nevidljiva. A dok, ja sam ozbiljna, ali sam i neozbiljna. Da. Život je ozbiljen, ali možda i ne treba da ga tako... Pa trebalo bi više, više uživanja, ne mislim hedonističkog, ono, u lošem smislu, nego trebalo bi više uneti radosti, veselja i nekako... divni su ljudi koji imaju da naprave dobru atmosferu i da opuste, ne znam, neku zategnutu situaciju ili uopšte da uživaju u životu na onaj kvalitetan način. Znači, to nije baš često i takve ljude treba zaista ceniti. Koliko vas je roditeljstvo promenilo i šta je ono donelo u vaš život, osim normalno radosti i odgovornosti, da li ste zadovoljni tu, kako ste sebe tu upoznali? Pa ja imam svaka čast majka. Žalost, ne meni, neko mislim. Imam majaka koji to tako lagano obavljaju, ja nisam jedna od tih. Imam neki svoj put i nekad taj put malo zakukuljen, zamumuljen sa decom. Evo, sad malo pa me zove Andrijana, kaže, šta da radim sa onim stvarima što si mi rekla da ih izvadim, to je neki kao orman u kojem stavim stvari za pegljanje. I tu nekad stigne sve i svašta. I ja mi sad kažem, ja u stvari ne znam šta ti treba da uradiš sa tim stvarima. Orman je pun, iz nje mi ispade isto. Niko ne zna sad više ni šta je tu, ni kome pripada, ni da li treba da se pegla, ni da li ne treba. Eto tako, stvarno. Tako da mi je, nije mi uvijek lako da zadajem zadatke. Ja to baš ne volim. Mada sam ja vrlo revnostan đak, i meni kad neko zada zadatak, ja se trudim da ga odmah obavim. Moram biti ponosan na sebe, ja obično kasnim, a kod vas nisam zakasnila. To je jedan ogroman korak. Sjajno. Ne, ili dođem knap, onako zadihana i ne znam nješta. Ja mislim da je ovaj dan stvarno fantastičan. Znači presedan. Jedan presedan. Tako da znate da ste vi za to zaslužni na neki način. Tako, moram da se namesti. Da. Ali imam tu jednu filozofiju, teoriju ili praktičnost koja je tačna, ali nije uvek lako izvesti, a to je da mi svojim postupcima, kao recimo, a ja ne kasnim, pa neće kasniti ni deca, svojim postupcima, u stvari i svojim životom njima pokazujemo kako treba živeti na najbolji način, mislim, u kojim okvirima u tost, naravno, spada sve ono lepo vaspitanje,
pristojnost. Recimo, ja tu svoju samodisciplinu mi je teško da prenesem na decu. Ja kad krenu oni, ja krenem sa njima u taj neki, nije, mislim, nije to haos, ali tako malo kao go with the flow, kao malo opuštenije. Eto. Nije, znači, ne možemo sve baš tako lako da prenesemo na njih, čak i ako želimo. Da. Šta vam je najvažnije? Šta je ono što vam je najvažnije da biste volili, eto, da kažem, to vam je najbitnije da nose u sebi danas i da žive sa tim, tako? Pa najvažnije da budu zadovoljni sobom, da budu radosni, da budu, naravno, živi i zdravi, da naprave izbore onako kako oni hoće, a ne da im se to nameće, jer tu da ih usmerimo. Na kraju neko kaže, u ostalom, mi nismo decu rodili zbog nas, nego zbog njih samih. Tako da, ja se trudim da to tako napravim, ako je moguće i koliko je moguće. Nekada se teže prepoznamo i kod sebe u nekim situacijama ili u nekim periodima života, pa tako i kod njih, šta je sad pravi korak. Uostalom, mi svoju decu upoznajemo. Mi nismo njih rodili, pa ih mi znamo. Oni su ličnosti. To je mnogo zezno, tako je. I oni se menjaju. I mi se menjamo. Mi starimo, oni odrastaju. Tako da je to stalno, u stvari, promjena je, kažu, jedina koja je izvesna. Sad, u što se menjamo i kako se menjamo, to je druga stvar, ali promjena je uvek izvesna i neminovna. Tako da to kad se prihvati, onda je mnogo lakše i sa decom i sa samim sobom kao roditeljem, jer nekada nešto što mi iščekujemo kao, jo, hoće li uspeti već jednom da, ne znam, nauči to iz matematike, ono se samo jednom desi i bude lagano. A sad zavisi od dece, ja ponekad malo guram, malo vučem, a nekad puštam da idu sami, tako. O, pa taj balans je onda super. Pa to, ali ako pretaramo jednom, a dva druga. Onda, tako je. Da li volite da izađete u kafanu? Da li imate dobru ekipu za neke vedre ženske razgovore? I da li volite, kakvu muziku volite da slušate? Ja, naravno, volim rock and roll. Imam dobru žensku ekipu još iz osnovne škole. Mi smo tu našu grupu nazvali, još po kojoj prilepila našoj grupi, hoću da kažem prihvaćena ili pridodata je našoj grupi, koju zovemo inače Proba Hora. Jer kao idemo na Probu Hora, pa tako zbrišemo na, ne znam, druženje. I to su uglavnom moje drugarice iz osnovne škole, kažem, eto, posle su se još neke devojke priključile, to jest sad i žene, tokom odraštanja, studiranja ili već majčinstva. Kafanu volim u granicama određe, da. Nisam totalno kafanski tip, ali ima nešto što mi tu prija, ta neka vrsta, da kažem, oduška. Dakle, kako ste spomenuli, imali ste sreću da imate tako dugogodišnje prijateljstvo, možda je baš iz perioda, što kažu, kad smo bili možda najradosniji i najbezbrižniji, uslovno rečeno. Da li ste vi imali, recimo, prijatelje podršku za sve svoje poduhvate i da li ste kroz život osjećali nekada neko razočaranje upravo bliskih ljudi? O, jesam, da. Pa sve je to tako, jednostavno. Mislim, uglavnom, ljudi koji vas vole i koji su vam pravi prijatelji ili, naravno, poznanici, rođaci, kolege i ostalo, oni čak i kada se razočaraju, to nije razočarenje. Mi doživamo to da kao da su se oni razočarali. Mislim, nikada mi niko nije rekao, baš sam se razočarao tebe. Ali činjenica je da mi, mislim,
da smo mi ljudska bića i da pravimo greške, tako da verujem da sam nekoga razočarala nekom svojom greškom, nekim svojim pogrešnim izborom ili pak preteranom nekom svojom osobinom koja nije laka za izdržati, jer kažem, eto, ja sam se tako terala u životu da radim neke stvari, mislim, naravno i na svoj posao koji je veoma, deluje lagano, govorimo o glumi, a u stvari je veoma težak i tu je potrebna određena veština da vi sebe uvek naterate, faktički, da izađete na scenu i da glumite. Govorim o sceni zato što je to drugačije. Film, ajde, stop, kamera, idemo ponovo, to može da se izmontira za dva, kad ideš na scenu, nego da se vratiš, kažeš sad ću iz početka. Znači, tako da, to je jedno da razumimo od mazohizmu, ne znam kako se nazvala, šalim se. Samo discipline, da, ali i toga, tog umeća da sebe nateraš da nešto uradiš, jer je moraš, tako je to, danas je taj dan, toliko i toliko je sati i ostalo. Ali ponekad čovjek u tome pretera. I sad kad imam potrebu da, to je u stvari gde ljudi ponekad nas dožive kao razočarenje, kada više ne možeš tako uvek sve i sad odmah da izvedeš, onda možda to deluje kao neko razočarenje, neka izdaja, neki pad. U stvari mi smo odgovorni na kraju krajeva samo za sebe, pa čak nismo ni za svoju decu toliko odgovorni, jer ne možemo sve uraditi umjesto njih. Tako da u stvari sva ta razočarenja i svi padovi i sva izdaja je izdaja samog sebe. Da sada birate, kada stvari saberete sve vaše dosadašnje uspehe, sva vaša odricanja, ali to ću reći ona unutrašnja koju mi znamo sami sa sobom, sve te neke izlaske kad nam se nije izlazilo, opet kažem, izvan sebe, sve što ste prošli, kada bi sada pogledate na svoj život, na svoju karijeru, da li je vredelo? Pa, na kraju se uvijek ispostavi da jeste. Znam, mi čak nekada neke uloge odigramo i kao, jao Bože, zar sam ovo morala sebi da nakrpim i kao loh. Ali na kraju krajeva se uvijek ispostavi, to nekako ne znam kako, ono samo u trenutku shvatiš, jao da, ovo je zbog toga bilo urađeno, ili ovo je zbog toga ispalo tako, ili ovo je bilo teško zbog toga, ili ovo je bilo lagano zbog toga. Sve ima neko svoje na kraju značenje, ali ja to ne mogu sad da objasnim drugim rečima, nego eto, tako da u stvari u nekom trenutku shvatiš ono što si radio recimo pred 5 godina, kao zašto sam to uopšte radio, kao mislim, nije mi jasno, nisam vezano za glumu, nego za bilo šta, za bilo šta drugo. I onda se pojavi moment kada shvatite zašto ste to radili, zašto ste prošli kroz to, šta ste od toga naučili i koji je vaš dalji cilj koji iz toga proizilazi, recimo. U stvari, kažu, treba posmatrati širu sliku, u stvari. Ne samo usko ovaj dan, ovaj moment, ovaj period, ova godina i tako dalje. Kad se posmatra šire, onda sve ima svoju neku, da kažem, svrhu. Poređa se ipak. Da. Jedno, ovaj odgovor bi mene jako zanimao. Da li naš karakter određuje našu sudbinu ili sudbina naš karakter? Mislim da karakter određuje sudbinu. Sad je glupo odgovor. Zato što sudbina ne može da promeni karakter.
Sjajno, jubor, sjajno rečeno. Ovo je današnji razgovor je zaista budne, žensko budnosti. Ne znam šta mi je danas. Poviše. U dobroj pričini, valjda sam prosvetljena. Hvala vam na ovom divnom današnjem gostovanju. I želim vam puno uspjeha kako na privatnom, tako i na poslovnom planu. I sigurno se vidimo iduću priliku. Hvala. Hvala. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali i pretpostavit ću da će ovu emisiju ipak u većoj količini biti ipak gledateljke. Ali svaka priča ima svoju poruku, pa svako će nešto pronaći za sebe. Do sljedeće nedelje, doviđenja.